Ovo su polaznici kursa za početnike u programiranju koji su se 2 meseca obučavali za osnove kodiranja i izrade sajtova. Mnogi od njih nisu imali nikakvo predznanje, a bilo je i onih koji već poznaju rad sa programima. Nakon završene obuke, polaznici su imali detaljan test koji je uspešno položila polovina. Dobijeni sertifikat pomoći će im kao preporuka na razgovorima za posao. Ovo je samo jedan u nizu planiranih kurseva Klaster akademije. Kurs se naravno nastavlja, oni su otvoreni tokom čitave godine. Ovo je sada, da kažem, pilot grupe koje smo završili i za sada je položilo 10 polaznika. Kursevi su za sada komercijalnog karaktera, ali imamo i kurseve koji su obezbeđeni preko donatorskih sredstava, kao što je projekat koji realizujem poslovi za mlade u IKT sektoru preko Ministarstva omladine i sporta, tako da kombinovat ćemo. Jedan deo kurseva će biti komercijalan, drugi deo preko donatorskih sredstava. Za sad ovaj početni kurs košta 150 € u dinarskoj protivvrednosti. Klaster akademija priprema i napredni kurs programiranja iz oblasti PHP i JavaScript programskih jezika koji bi bio organizovan nakon početne obuke. Obuku za početnike u programiranju Klaster informaciono-komunikacionih tehnologija Centralne Srbije organizovao je u saradnji sa Kragujevačkim biznis inovacionim centrom.